Alko Jiu Jitsu Team. Tehnika dana koju radimo Igor i ja je choke iz u prosku butterfly garda. Ajdemo kako izgleda. Vrlo efikasna tehnika koja se dešava kad se nađem u Igoru butterfly gardu, eventualno kad ću da prođem gard. Šta radim? U ovom momentu tražim situaciju kad ću da mu spustim glavu na dole i da uhvatim što više njegovu kranu. Znači što više ću, pokazat ćemo iz drugog ugla takođe. Kad se nađem ovde lagano, znači povučemo glavu i ubacimo ovde. Znači mora da mi ovaj deo podlaktice ide ispod njegovog vrata. Znači dođem tu i gledam šta je najbitnije u ovom momentu kad uradim, da bukvalno stavim svoje rame na njegovog vrata. Šta je bitno? Kad zategnem, ova ruka ide ispod njegove suprotne noge da bi prošao grad. Znači i lagano idemo oko njega, dođem i zategnem dovoljno jako, čak ne moram i dođem dole i evo dalje. Ajmo još jednom. Zbog uče se malo bolje vidjeti, znači kad se god nađemo ovde, znači ovako spustimo glavu i ubacimo ovdje. Znači ubacim što više ruku da bi imao bolji pritisak. Ruka ide tu i dođemo ovdje. Znači, bukvalno sedna, spustim težinu mog ramena na njegov vrat. U tom momentu moram da stavim ruku ovde da bi prošao gard, da me ne bi uhvatio gard. Znači šta radim? Bukvalno stavim ruku, idem oko njega i zategnem dobro, mogu i da legnem i već imam. Dalje, još jednom, možemo ugao odavde. Ovako, okej. Okay. Znači tu se nađem, odavde sam polako, prolazim u napad, prođem gas, spustim glavu, uđem tu, sedem, vidim odavde. Idem lagano i samo teži. Još jednom ćemo gledati samo malo brže. Znači ovaj ugao odavde, tu se nađem, bukvalno povučem ga kad sedi, sedem i lagano ga zabiš. Opa, vrlo jak čovk, tako da treba na momenat iskoristimo momenat i uradimo dobar čok. Čok u prosku butterfly garda, jiu-jitsu. Uživajte u životu. Igor.